Dobar dan, evo ponovo smo u studiju. Pošto ja jutros nisam mogao da nađem kurir na nekoliko kioska, sve ste pokupovali ili nas je neko opet sklonio, ne znam. Evo, kolega je došao i doneo mi kurir. Pre nego što predstavim kolegu, da vidite šta je naslovna strana kurira. I bolje je što nisam pomenuo, ko zna, možda bi se razjarili ovi sindikalci, ali počeli su eto i o tome malo. Pomenuli su i taj slučaj, na kraju je gospodin Mijailović rekao kako ministar koji ima platu recimo oko 1000 evra, može da ima 100.000 evra u nekretninama i tako dalje, a KRIK, mreža za istraživanje kriminala i korupcija, i oni su gostovali ovde kod nas, kolege novinari, su istraživali i kaže Vulinovi teški 339.000 evra u kvadratima. Protiv ministra odbrane vodi se čak 9 postupaka. Dobro. Kurir nastavlja sa ovom ekskluzivnom ispovešću Dragana Gagija Nikolića, jednog od učesnika u ubistvu Željka Ražnatovića Arkana. Kaže, Gagi Nikolić otkriva šta se dešavalo 16. januara, dan nakon ubistva Arkana. Susret u crkvi bio je fatalan, morao sam da bežim iz Mađarske. Priča o tome kako je preplivao ledeni Dunav, koga je sve posjećivao dok je bio u Budimpešti i pred kim su ga izvadile reči Borisa Tadića. Kurir piše i o slučaju gospodina Novice Antića, dakle mog gosta koji je sedeo u prvom segmentu emisije, kaže podržavaju zločinca, a sude vojniku. Užas kod Pančeva, otac i ćerka izgoreli zbog sveće, opet još jedna tragedija, kažem, ovo je svaki dan postalo sve crno, crno, da crnje ne može biti. Evo, šta kaže Kurir ovde, odakle bre ministre tolike pare? Teški 339.000 evra u kvadratima, a on prima 92.000 dinara mesečno. I kaže Dragan Dobrašinović, stekao sam utisak da je Vulin glavni predstavnik proleterske ideje i da nema ništa, jer mu kao socijalisti utopisti ništa i ne treba. Ali dobro, ja mislim da to nadležni organi treba da provere, možda je čovek pre ulaska u ministarstva radio nešto i zaradio. Možda ima akcije negde u nekom dobrom preduzeću. Predsednik se sinoć obratio naciji, rekao da podržava što su Srbi ušli u kosovsku vladu. Boško Obradović i dalje ne odustaje od svoje ideje, traži da se ukine frekvencija televiziji Pink, a to će opet da razjari vlasnika ove televizije, pa će opet da mu piše otvoreno pismo. Vidimo šta još Kurir ovde ima svašta nešto, ali do toga ćemo da dođemo. Idemo na poslednje strane, a to su sportske strane. Kaže, puzzle za F4 u Beogradu, napad na Euroligu. Zvezda završava slagalicu, pravi novi Dream Team Nebojša Čović. Što si mu stavio ovu lepu sliku pobedničku, Gorane, znaš da me napadao čovek nešto na pravdi Boga. A neki put i onda bude ispadne lep malo u novinama, ali tako? Šalim se, naravno, mi smo uvek gledamo da ništa od tih nekih naših rasprava, prepirki ne bude lično. Ovde je gospodin Nebojša Čović predstavljen u pozitivnom svetlu, jel? Ako neko ima neke rezultate, ako nešto dobro uradi, to ćemo tako i da napišemo. Ako mislimo da je nešto loše, to ćemo da kritikujemo. To se zove uređivačka politika lista. Moj gost u ovom segmentu emisije, Goran Anđelković Goksi, vatreni, da kažem za koga navijaš. Vatreni novinar. Vatreni novinar i vatreni urednik sportske rubrike, jeli? Dobar dan tebi, Febiću, a dobar dan i cenjenim gledalcima. I hvala ti prvo da ti se zahvalim, pošto stvarno jutros nisam mogao da nađem kurir. Dakle, na 3 kioska nema kurira. Ako ga krijete, ne, kaže, otišlo. Stvarno ne krijete, ne, stvarno, kaže, prodali smo. Tako da izgleda smo uboli ovih dana s ovim ekskluzivama. Pa na više mesta ja sam se isto prethodnih dana tražio kurir i isto sticam okolnosti u Bodrum, nema kurira. Prvo što mi je palo na pamet je da je sklanjaju, pošto znamo šta se radili prethodnih meseci, međutim tvrde mi prodavačice da zaista proda to sve. Dobro, znači, dobre stvari. Šta imamo na sportskim stranama, molim te? Novine se čitaju od pozadi, pa eto tako, Femiću, vidim da si ti okrenuo. Ovih dana je pregršt sportskih događaja, kako reprezentativnih, tako klubskog sporta, tako da evo i danas je u žiži. Konkretno na poslednjoj strani je košarka, Crvena zvezda, jezda, tu takmičenje još nije počelo, ali crveno-beli se uveliko pripremaju za
novu sezonu u Euroligi. Jedini su naš predstavnik u elitnom klubskom evropskom takmičenju. Kao takvi, znamo svi da su izmenili maltene ceo tim, da su prodali igrače koji su bili nosioci prethodne sezone i bili najveće otkrivenje u sezoni. Sada su doveli neke nove igrače. Konkretno, evo, mi smo ih danas na poslednjoj strani predstavili, tih 8 pojačanja. Plus, čekaju se, to ćemo otkriti, još dvojica stižu vrlo uskoro, tako da Čović može se reći da pravi novi Dream Team. Dobro, svaka čast Čoviću, kad je teško Čovića. Kad je teško Čovića, nekako što kažu Čovića, kako god da baciš sa zgrade, on će da se okrene i stane na noge, tako da... Jeste, kao mačka. Udarci sa svih strana, lonopte. Jeste, zna i on da udari, kažu. Pitajte Dejana Anđusa. Ne možemo ga sad pitati. Da. Dobro. Šta imamo ovo, Ettore Messina za kurir? Eto, možemo se pohvaliti danas zaista ekskluzivu. U žiži je Eurobasket, dakle, evropsko prvenstvo u košarci. Hvala Bogu, obeležimo dobre rezultate. Jel stvarno ovo rekao Srbi, nemojte ja? Baš tako. Jel si to ti izvukao nas? Baš tako. Da vidimo ko... O, dobro, verujem da je tako. Čim piše Predrag Gajić, Gaja, dakle, to je legenda sportskog novinarstva. Legenda sportskog novinarstva. Ko ne zna ko je Gaja, može da... Ide kući. Uzmi srka kafe i malo je tako. Veliki košarkaški stručnjak, nema šta, naš kolega Predrag Gajić i Messina, selektor Italije. Eto, imali smo tu čast da je pričao za naš list, za kurir. I sam naslov govori... A koga je Gajić ga je našao, je li? Gajić je razgovarao sa njim. Konkretno imamo čoveka u Istanbulu, pa posredstvom tog čoveka došli smo i do Messine. A pripremamo i nove ekskluzive. Ali to je Gajić kopao, je li došao do tog čoveka, do Messine. Dakle, eto zašto kažemo da je legenda sportskog novinarstva, čovek, legenda beogradskih teretana, dakle, Predrag Gajić Gaja. Boga mi sve češće teretane, koji ti, ne izlazim. A nego šta? Moram ja krenem. Šta ovo kaže, FIBA ukrala trofeje Srbiji, ko nama sme bilo šta da ukrade, sem teritorije? Pa neki način, bruka i sramota, zaista, nema šta. Poznato je da je Srbija naslednik svih trofeja SFRJ ili Jugoslavije, ne samo u košarci, nego u svim sportovima. Međutim, eto FIBA na ovom evropskom prvenstvu u Istanbulu, konkretno postoji tamo jedan pano gde kažu da Srbija nije bila šampion te i te godine, iako je naravno Jugoslavija bila prvaka, ali oni to ne prepisuju Srbiji, već samo Jugoslaviji. I samim tim su uskratili Srbiju za broj trofeja. Kad to prepisuju Jugoslaviji, kako sad Jugoslavija stoji u košarci? Pa, misliš, generalno, celokupno, od početka istorije, a? Stavili su ovdje Jugoslavija, dakle, gde je ta država, kako sad ti Jugosloveni, kako oni to... A ono što je zanimljivo, recimo, ni SSSR ne postoje, ali ipak Rusiji su prepisali sve trofeje koje je osvajala kao SSSR. Pa zato te pitam, dakle... A nama ne daju, ne prepisuju ovo što smo osvajali kao Jugoslavije. Mi, kad hoće da kažu niste, to vi onda kažu, a to je Jugoslavija, a Rusima su priznali ono što je SSSR, jeli, osvajao. Tako da Eurobasket u žiži, večeras ćemo sve biti uz naše košarkaše. Ajde da pozovemo ljude, da se navija, jeli, da se... Navijajmo iz fotelja ovog puta, s obzirom da niste u Istanbulu, Bože moj. Dakle, spremite pištaljke i ostale, jeli, navijačke rekvizite. Ako ih ne iskoristite večeras... Pobeđujemo, sigurno, nema šta. Ako ih ne iskoristite večeras, nikad nećete ih baciti, verujte mi. Uvek će biti nekih okupljanja u Beogradu kada ćete moći da ih iskoristite. Kako se zove ona velika truba, to smo naučili na nekom od ovih sportskih dešavanja? Svetsko prvenstvo u Africi je bila aktuelna, kako beše ime zaista, Vuvuzela, tako nešto. Vuvuzela, tako nešto. Vuvuzela, dakle, pa smo eto i u to duvali. I ja verujem sad kad se pojave ovi sa Vuvuzelama da su stvarno hit. Kad si pomenuo pištoljku, ne znam za tebe, Femić, ja i dalje imam one pištoljke iz 96. Ne, nemoj, čuti. Aha, dobro, da to nećemo. E, imao je onaj dečko. Bio je kod mene dečko koji je rekao jedan provladin list da je on terorista, da je pijanac, da je... Pa je onda predsjednik rekao da je on na onom... Kada je zakletva predsjednika bila da je hteo da napravi masakr, ja sam ga pitao, jeli bre čovječe, šta si ti imao od oružja? Kaže on, crvenu pištaljku. Dakle, pištaljka, zato ti kažem, ćuti, ne prijavljaj da imaš pištaljku, pištaljka može da bude opasno oružje, pogotovo ta crvena. Da imamo, kaže, furiozna Barsa, Katalonci ponizili Italijane, Messi srušio Juve.
juče je na maestralan način počela nova sezona Lige šampiona. Ja tu Barsu volim, inače Katalonce volim. Barsa s Marsa. Ne, zaista, kažem na maestralan način, nije slučajno. 28 golova Femiću moj, bilo je sinoć u prvom kolu Lige šampiona i to nepunom polom kola. Večera su nove utakmice tog prvog kola u ostalim grupama, ali 28 golova prvog veče Ligi šampiona, to je zaista bio spektakl. Zaista je viđeno, na svim utakmicama viđeno pravi futbol. Nekako smo se uželili tog elitnog klubskog futbola, pa eto. A reci mi između Reala i Barcelone, kad se oni susretnu, za koga navijaš? Pa prvo ti kažem, uživam u futbolu, mada više simpatišem Barsu. Kažem ti, Katalonci, Real. Bliži nama. Ovdje, recimo, što tiče Juventusa, sviđaju mi se njihovi dresovi samo. Znaš ih sam zbog čega. A ima i onaj vic, znaš, kad se sretnu konj i magarac. I konj dođe, pozove magarca kući. Kaže, evo vidiš, ovo sam ja osvajao. Kaže, na, ne znam, konjičkim, ljubičevskim igrama, ovim konjičkim, ne znam, pa ovdje kasačke trke, ovde galop, ovde ovo, ovde ono, kaže dobro, magarac, dobro, dobro, ajde, kaže, dođi ti sutra kod mene. I magarac sad u frci kaže, čoveče, šta da pokažem, ja ništa u životu nisam uradio, znaš. Stavi on jednu sliku, dolazi konj, gleda ono, slika zebre, kaže, šta ti je bre ovo, kaže, to sam ja kad sam igrao za Juventus. To ti je kao u filmu Munja, kad gledaju Juventus, a u stvari navijaju za Partizan ili kako biš na Crno Bele. Dobro, šta je ovo, kaže Filip Stojković sa saigračima Zvezde prodavao karte, mi se pitamo na Marakani. Klubski futbol je kod nas u žiži, hvala Bogu, ne zbog naše domaće Superlige, nego konačno možemo se pohvalimo da igramo i na međunarodnoj sceni u Evropi. Oba naša kluba su u Evropi, što se nije desilo u istoriji, novijoj istoriji, ne pričamo o SFRJ, ali ovako u novijoj istoriji se nije desilo da igramo i Partizan i Zvezda u Ligi Evrope. Sutra su ti mečevi, Partizan gostuje Young Boys u Švajcarskoj, Zvezda na Marakani, sigurno puno je Marakani dočekuje Bate Borisov, tako da zaista, eto, pored Ligi šampiona koja je bila sinoć i večera su uživaće. Taj. Imamo nekoga na liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Žao mi je što nisam uspeo u prvom delu emisije da nešto kažem, ali evo skraćeno samo da podržavam svaku reč koju su izneli predstavnici policijskog i vojnog sindikata i drago mi je da su se oni našli na istoj talasnoj dužini kao i vojni penzioneri i ostali. Zvuči kao policajac. A jeste vi policajac? Nisam. Nisam, ali nemate više pravo da pogađate sljedeći put kad se javim. U redu. Ali dobro, da ne sedim priču, pošto je sad sport ovako. Htio bih da pitam gospodina novinara, on verovatno se razume u te propise. Znate šta mi smeta na tim utakmicama i domaće lige i međunarodnim? A posebno međunarodnim, ja mislim da je to zabranjeno i na fudbalskim i na košarkaškim. Tamo se razvijaju neki transparenti, parole i tako dalje, gde se nekad i neadekvatni ti izrazi upotrebljavaju i tako dalje i tako dalje. Da li je to dozvoljeno uopšte da se vređaju se protivnici ili se na neki način svašta piše, transparenti veliki, kako se to unosi? Znam za baklje i ovo ono, ali mislim da ti transparenti ne bi trebalo ni košarka ni u fudbal da se unosi, jer to vređa osjećaje i nas, a posebno stranaca ili protivničke ekipe. Druga stvar da pitam, da mi kaže nešto, da li on zna, zašto ove košarkaške sudije na evropskom prvenstvu su doživjele toliku promjenu da oni najbolji faktički ne sude, to je evropsko prvenstvo, ko je to uticao? Naprimjer, naš Belošević i ovi drugi koji su prekaljeni, sudili sva moguća finala Lige šampiona i ostalo, nema ih. Mislim da to utiče na kvalitet, utiče i na igru, a i kažem i tako. Znači, eto, dva pitanja, bilo bi ih više, ali da ne davim više. Pozdravljam vas.
Hvala što se javljate, prijatno. Pa lepa pitanja, konkretna pitanja. Ajde, ti umeto, odgovori. Što bi se reklo. Ovaj, transparenti su, nažalost, naša crna rupa u ovom fudbalu. Nikako da se opametimo što se tiče tih navijača, navijanja, konkretno transparenta. Svedoci smo koliko puta nas je UEFA kažnjavala, a je novčano, to navijače obično ne dotiče, ali koliko puta su sankcionisali samo stadion Partizana i Crvenu zvezdu, praznili tribine. Pa konkretno imali smo primjer da je Zvezda suspendovana pre par godina, uopšte nije igrala evropsko takmičenje u cijeloj sezoni. Partizan za malo da ovu sezonu isto zbog tih transparenata bude kažnjen eliminacijom iz Evrope. I to je nekako sindrom koji smo mi na neki način i uveli na stadione i ti transparenti su se, bogami, raširili širom Evrope. I nekako, konkretno, vas da smo mi na udaru, doduše i mi najčešće širimo tu mržnju, što prema UEFA, što prema rivalima, što prema političkim protivnicima i tako dalje, ali svedoci smo da se sve češće kažnjavaju. Oni... Možeš odmah da pređeš na drugo pitanje, pošto imamo uključenje iz Kraljeva, a ti ne smeju da čekaju. Ajde. To mi je tazbina. Aha. Drugo pitanje je bilo vezano za sudije. I nažalost, to je rat FIBA i ULEB-a. Bili smo u strahu pred Evropsko prvenstvo u košarci da ćemo ostati čak i bez najboljih igrača na Evropskom prvenstvu, konkretno onih koji igraju u Euroligu. Ali to se ipak na svu sreću nije desilo. Gledamo na Eurobasketu najbolje igrače, ali ostali smo bez najboljih sudija. Pa dobro, Bože moj, košarka se igra zbog igrača, ne zbog sudija, tako da uživajmo u ostatku šampionata. Evo da čujemo šta kažu naši gledaoci u Kraljevu. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Pa izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušam vas, gledam sad ovdje nešto u novinama, Euforija, Partizan i Zvezda. Dobro, ali nisu to, vaš gost je sada rekao, oba naša kluba su uspjela, nije tačno, ispali su Vojvodina i Mladost. Tako da od naših klubova imamo 50% prolaza ove godine, što nama neka velika sreća. Opet smo euforični koji uvijek ovdje, ja dugo decenija pratim fudbal i sada je to potpuno, to je sada haos, to kao da se ne znam šta desi, o prolazu grupe je potpuno jedna smiješna stvar, to ima Karabaga, ima nik čuda iz malih zemalja, ja ne znam kako tamo to slave. Ovdje tako euforično se pravi to što ti u dva kola nešto imaš, sreće nemaš, negde penali, negde ovo, negde ono, prođeš i to se toliko napravi neka fama taj prolaz u grupe, a posle ti ide šesnestina, pa ti ide osmina, pa četvrtina, pa šta bi tad radili? Ja mislim da to, ja ne shvatam da u sistemu takmičenja UEFA, koja inače sve te klubove iz ovih prostora rangira tako da celog leta se mučenici od jula, avgusta, tamo dok se sav normalan svet kupa i zeza po morima, igraju po kakvim Azerbejdžanima, pa ih onda sačekaju ove ale ovamo i pojedu ih ko mačke za doručak. Ne znam, mislim samo taj, kada bi uopšte, možda bi bolje rezultate postigli samo da nema te euforije. Ne znam zašto se pravi euforija i zašto se veličaju te klube. Pa sad tu igraš Bate Borisov, Kjeln, ovo ono. To su klubovi koji igraju kupu UEFA stari godinama, decenima. Imaju po 40 nastupa u tim takmičenjima. Imaju i naši, naravno, i Partizan i Crvena zvezda, jednu lepu istoriju i dosta mečeva odigranih. Tako da mislim samo da uopšte i novinarski svet i sva ovo, evo sad gledam ovaj dodatak, ono, novo, ovo čudo. Kao da će da ne znam šta da se desi što oni igraju po grupama. Ako bi se a to mora lopta, tako u novinama, gospodine, da bi se neko zakačio i pročitao to. To se malo od toga se Hollywood napravi, da kažem. To sam i mislio, bravo. Bravo, hvala vam svakako. Hvala vama što ste zvali i što se javljate. Stvarno ovo vidiš, kad, ono, zdravorazumski, kad razmisliš malo. Mi pravimo od toga kao ulazak u grupe, pa ide, kažeš, šesnaestina. Pa ko bi se obradovao, ko bi bio euforičan, kaže ti neko, ej, sad ću da ti dam šesnaestinu pice. Da ti pogledaš, pa šta je ovo? Pa ja do četvrtine ne slavim, do četvrtine pice, odnosno. Fudbal je sport svih sportova, a znamo da toliko dugo nismo bili na evropskoj sceni, tako da i plasman u grupnoj fazi je ogroman uspjeh. Zato ajmo malo da budemo, bar dok nismo počeli da gubimo, da budemo euforični i da verujemo u naše fudbalere da će konačno da zablistaju na evropskoj sceni. Šta kaže ovo? Davis Cup, Zimonjić okupio tenisere na pobedu i bez Novaka. Može li to?
Eto, i toga ima i to mi se jako dopada što optimizam vlada, mislim optimizam, onako umereni optimizam vlada među našim igračima, oni ne tvrde da će pobediti favorizovane jake Francuze, ali opet nisu izgubili nadu. Iako ne igraju naši najbolji teniseri, Novak Đoković, Janko Tipsarević, Viktor Turicki, ovi momci, većina njih i debitanti, uz Dušana Lajovića, veruju u sebe i hoće da naprave čudo, hoće jednostavno da se bore, neće da tek tako da budu otpisani. Koliko strana sporta ovo ima u kuriru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 strana sporta. Hvala Bogu. Odlično, dakle ima dešavanja. Ima ekskluziva, pa zato i 7 strana. Sport je u žeži, hvala Bogu, bukvalno svi sportovi se, eto, imamo tenis, košarku, futbal, imamo čak i rekreativni sport koji će biti u Sutomoru. Ja se sećam, evo, ajde sad ne mogu da se setim, možda je malo pretenciozno da kažem, u to vreme sam ja bio glavni urednik kada smo jednom na 3 međunarodna važna sportska događaja na raznim delovima planete imali svoje predstavnike. Dakle, bilo je u Francuskoj, šta je bilo? Pa potrefi se tako da bude nekoliko šampionata u isto vreme i da pratimo, ne znamo koga ćemo prvo da ispratimo. Naravno, dakle imali smo ekipe, da. Da, ali sad ne mogu setiti konkretno taj slučaj. Ali kažem, sve je bilo u nekim različitim državama. Pa evo i sad je sličan primjer, znači baš dosta sportskih događaja. Što kod nas u Srbiji, što u inostranstvu, a sve nekako vezano za naše timove i naše reprezentacije. E vidi, ajde da pročiti, samo da vidimo šta ima ovo još u nekim drugim novinama, na primjer u dnevnom listu danas, kaže Antić, gospodin koji je gostovao ovde, kaže sudija mi nije dozvolio da govorim, a kaže Aca Lukas, žrtva sam Saše Mirkovića. To je tako u tom svetu. Vole se, pa se ne vole, maze, pa se pljuju, tako. Bivšem predsjedniku Skupštine grada Zaječara, Saši Mirković, određen pritvor do 30 dana zbog pronevere novca. Ali vidjet ćemo zašto je to bilo. A svi se sjećamo, kad je Aca Lukas izabran za koju beše funkcija direktora fudbalskog kluba Timok. Svi smo se smijali, otkud on u fudbalskom klubu Timok. A vidiš, bio je žrtva, kaže Saša Mirkovića, morao je, natjerao ga je Saša Mirković. Što je zanimljivo, kaže, sagovornici danas o direktnim obraćanjima javnosti predsjednika Srbije. Kaže Boris Tadić, nova tačka u medijskom cirkusu. I on je bio predsjednik nekad, je li? Ali upravo ga na to podsjeća njegov tadašnji saradnik Nebojša Krstić i kaže... I nekadašnji predsjednik je pažljivo birao da se javnosti obrati bukvalno svakodnevno. Samo smo to zaboravili. Kaže Vuk Jeremić, vlast već više od pola decenije funkcioniše na neproglašenom političkom vanrednom stanju. I opet, radnici Ratko Mitrović Niskogradnja nastavili juče da rade u Ruzveltovoj na Slavi, julska plata samo za one koji su štrajkovali. Dakle, kada se pobunite, možda nešto i dobijete. A ima to nešto, dok beba ne zaplače, majka je ne podoji. Tako se kaže, jel? Tako, nekako samo znam da je kolaps u gradu i da bukvalno s Novog Beograda idem preko Žarkova da bi došao ovdje kod vas, umjesto normalnom nekom trasom. Biće, ali zato će posle izbora će ostati lepo uređeni putevi. Kad bi bili svake godine izbori, gde bi nama kraj bio? Gde bi nama kraj sticao? Kaže Draža, ali ne ona je Draža istorijski, nego Dragoljub Petrović. Draža, glavni urednik Danasa, kaže da je znao za ruske migove, Beket bi napisao dramu Čekajući migova. Ovo je mnogo dobro. I da vidimo, ja obično imam običaj da pročitam šta je juče bilo na ovoj društvenoj mreži Twitter. Mogao bi ja sad da čitam šta je i danas tu, ali da ja ne bih to tražio. Znaš, ovo fino, kolege napravile izbor, pa ajde. Kaže Đorđe Vukadinović, ako sam dobro razumeo, nije problem Haradinaj, jer svi su oni isti, već je problem Enver Hođa. I zato valjda Envera nećemo za partnera. Naravno, čovjek nije živ već pola veka. Još kad bi mogao retvit ovdje da stisneš pa da mogu... Darko Mitrović kaže, Ralf Fiennes dobio srpsko državljanstvo. E, sada su mu vrata sveta svuda širom otvorena. Šta nam je zdarato? Nisam ga Boga ni dugo čuo. A vidiš, sad kažu Ralf Fiennes ili Ralf Fiennes, nije bitno, ali znate na koje glumce mislimo, čovjek je dobio srpsko državljanstvo. Zašto? Ne znam, stvarno. Pa kolekcionar možda skuplja. Pa dobro.
Ne znam. Neko skuplja markica. Aleksandar Marton kaže, proevropski laburisti pobedili na izborima u Norveškoj. Možda EU dobija novu članicu. To me ne zanima. Dino Mustafić kaže, ovo što radi Vučić građanima Srbije sa čestim i dramatičnim preskonferencijama zove se mobbing. Meni baš bilo zanimljivo. Ja sinoć, vrate, uključim to. Zabavno. I onda gledam, nisam mogao da gledam do kraja. Zašto? Da. Zato što mi je u 9 sati počela serija na onoj novoj televiziji. A upravo kada smo kod toga, jedna gospođa je postavila pitanje u prvom delu emisije, tada nismo uopšte govorili o medijima, nisam hteo da oduzimam vreme mojim gostima, sagovornicima. Ako se dobro sećam, pitanje je bilo zašto, evo imamo nekoga na liniji, kažu, ali da odgovorimo čisto gospođi prvo, zašto je B92 ugašen, zašto je ukinut, da li to, ne znam, pomenula je predsjednika Vučića, da li to Vučić nešto radi. Pravo da vam kažem, šta ti misliš o tome? Pa ja stičem utisak da B92 odavno ugašen. Pa to kažem, stari B92 ne postoji. Taj B92 koji je značio kao taj brand nešto, to je bila jedna, kako da kažem, prvo buntovnička redakcija, televizija, ono što niste mogli da vidite u drugim medijima, mogli ste tamo, kritika. Posle toga, posle ovih oktobarskih promjena, također su nastavili sa kritičkim izveštavanjem i B92 je bio i utisak nedelje i ne znam, kažiprst koji je trajao do posljednjeg dana i koji je na kraju stvarno ostao jedna od posljednjih dobrih informativnih emisija. Tu i šta je još tu bilo, Insider recimo koji se davao na B92. Ali kada je počelo sa time, sad otkud znam ja šta je motiv gazde, privatnika, hoće da napravi jednu zabavnu, možda gledaniju televiziju, ili je tu bilo i nekih političkih pritisaka, a ne isključujem, obično se desi i jedno i drugo. Znate, čim je prestale ugašene te neke emisije tipa Utisak nedelje, znate, nema, nije to više, ne čekaš nedeljom 9 sati. Nije to više, ono da. I taj B92, onakav B92, već godinama nije postojao. I evo sada, ja ću da kažem nešto, a vi me razapnite onda, meni se ovaj O2 mnogo više sviđa od ovog B92 koji je do pre neki dan postojao. Dakle, imate dobre serije, imate one neke dokumentarce sa Discovery-a, ima nekih filmova, ne znam, moderno izgleda, onako nevesti. Ovako izgleda, sad ono što najbitnije... Mislim, tu neki stručnjak, ali kaže, moj lični utisak. Ljudi zaposleni na televiziji ne ispaštaju, da naravno primaju plate. Naravno. A imamo nekoga od gledalaca na telefonskoj liniji. Dobar dan, izvolite. Beranac, pokušam već danima da se uključim, da te priupitam o nekim stvarima. Mene? Što se tiče sporta, zna se ko nam vodi sport. Najveći kriminalci, a pogotovo vi ste ih čuvali. Ko je Terzića čuvao godinama, što je napravio i uništio FK Beograd? Nego u Crnoj Gori ga čuvali. A ovo što se tiče ministra odbrane, to možete odmah da pitate gospođu Danicu Drašković, otkud njemu toliko. Dok je Jova Kažić bio predsjednik opštine, Stari Grad, šta su sve pokrali i koliko su baba ugušili? I o čemu mi ja koliko sada su... pričam? Nisam vas čuo šta ste rekli, šta su napravili i koliko su? Koliko su baba ugušili, koliko je stanova ostalo, gde je po jedan član domaćinstva. Ali to sve u okolini Starog Grada. Nisu oni išli okolo da to napade. I znači, zna se tačno ko je odakle. Ali najgore je za ovog Terzića, što se ga čuvali po Beranama, po ne znam tamo kuda gde. Nije Terzić iz Berana, znate. Molim? Nije Terzić odatle, to grešite. Ma nije on odatle, nego tamo je čuvan. Dok je, kad je napravio ono što je napravio oko Beogradu. Kada je Mladenu Božoviću pretio da će da ga ubije sekretaru sporta u OFK Beogradu. Da. Dobro, hvala vam. Hvala vam što nas gledate. Prijatno. Prijatno. A nažalost, Terzić nije jedini slučaj iz tog miljeja. Svedoci smo da i ranije bilo tih sumnjivih funkcionera u našem srpskom futbolu. Znamo kako je bilo. Ali dobar je Terzić. Nije loš, a...
Pitat ćemo Brano Mičinovića gdje ga je konkretno čuo. Neka, pusti zemljak, nemoj sad. Dobro. Rekli ste vi, gospodine, mi kažemo. Možete da kažete šta god hoćete, samo da ne vređamo ovdje ljude i da ne pozivamo na nasilno rušenje poretka, na obračune i tako dalje i tako dalje. Dobro, dakle, mi ovo smo apsolvirali i to, drago mi da smo odgovorili ovoj gospođi, jer mi je, jeli, ono što obećamo, mi to trudimo se da uvek se ispoštujemo. Nekad se nešto i zaboravi. Evo, ja sam obećao gospođi Borki iz Vrnjačke Banje neku knjigu koju je gost jedan obećao odavde, pa nije baš ispunio obećanje, došlo do nekog nesporazuma. A gospođo Borka, dobit ćete knjigu. Ja sam je donio u redakciju, ali nikako da je pošaljemo. Znači, trebalo bi ove ili sljedeće nedelje. To čekamo kao migove, recimo. Eto. A i migove ćemo... Ja ne znam da ćemo migove da dočekamo, ali vi ćete vašu knjigu sigurno da dobijete. Je li to ova knjiga što si mi sad dao ovdje ili... Nije. Nije to ta knjiga. Dobro, dakle, ajde malo neke stvari koje su na naslovnoj strani Kurira već, evo, peti dan. Ekskluzivna ispovest Dragana Gage Jovanovića, koleginica Jelena Spasić je uradila jedan razgovor sa njim i stvarno, ajde, to je nešto što se desilo pre koliko već godina, to je, jeli, to je nešto 15-16 što se godina, ali ovo je stvarno jedna suva ekskluziva, neki nepoznati detalji koji su se dešavali uoči ubistva Željka Ražnatovića Arkana, to veče, jeli, kako je došlo do ubistva i šta se dešavalo posle ubistva. Dakle, čovjek koji je direktno u svemu tome učestvovao, rešio je da se otvori, da to ispriča. Evo, ako možeš, pošto ti sediš na tim kolegijumima, šta, jel možemo i narednih dana da očekujemo neke ovako ekskluzive? Nema šta, ovo što kažeš jeste se desilo pre toliko godina, ali je ovo... Ovo su nepoznati detalji. Neispričano, ovo je neispričano. Ne samo i to ovo iz danas, prve ruke, da. Ne samo ovo danas, nego već prethodnih 4-5 dana ekskluzivno, znači, plasiramo dosije Željko Ražnatović Arkan, neispričane priče i konkretno iz prvog lica, znači od aktera tog svirepog ubistva i zločina. Mogu najaviti i narednih dana da će biti nastavci i to veoma zanimljivi, i tako da savjetujem. A možemo da očekujemo, bar ja znam da to neće da bude samo Arkan, bit će još nekih interesantnih tema, dakle nastavit ćemo o tome. Ono što se meni svidjelo, u dva nastavka bili su prekršaji ministara, članova vlade. Pa bilo je tu nekih, boga mi, sa onom gomilom nekih prekršaja, ne znam, te alkohol zastari, te ovo, mislim, bilo je dosta i saobraćajnih prekršaja, samo ne znam kako, meni ne zastare ti prekršaje nikako. Pa ne samo tebe. Meni odmah dođe, kaže, idi, i ono što mogu kao da ti učinimo, idi tamo, kaže, u Kraljice Jelene, u Rakovicu, na sporazumno, kao priznaju, a odeš tamo na sporazumno, zveknete po ušima, brate, mili, 2 mjeseca dozvola, 6 bodova i ne znam koliko, 6-7 hiljada dinara. Katastrofa. Da vidimo šta Kurir još ima. Kaže, vlast podržava zločince, a sudi srpskim vojnicima. Tema o kojoj smo govorili u prvom delu emisije, ali čisto evo da pokažemo da Kurir je to plasirao na naslovnu stranu i daje jedan fin prostor za tu priču. Kaže, preki sud, predsjednik vojnog sindikata Novica Antić, koga vojni sud tereti jer je govorio o lošem stanju u vojsci, zatražio je izuzeće sudije zbog pristrasnosti i napustio sudnicu. Dakle, to su neke stvari. Ono što je govorio ovdje u emisiji, rekao i za Kurir, kaže, imamo veće gubitke nego tokom NATO bombardovanja, dakle, osipanje vojske, jer je vojsku napustilo 3000 ljudi za nekih godinu dana, ili koliko je rekao gospodin Antić. Veljko Mijailović kaže da je ovo politički montiran proces. Dobro, imamo i sveži slučaj Kolinde. Malo su uzrujani u komšiluku i... Da, Kolinda je poručila, jeli, Kolinda Grabar-Kitarović Vladimiru Putinu da ne naoružava Srbiju, kao da Hrvatska može da određuje, pogotovo tim velikim silama, ne samo Hrvatska, već
i Srbija i Hrvatska i ne znam. Ja za te migovi nikako stignu do nas, ali ovo, eto, očito da se i oni kažu Vranjanci, kude su mizi? Kude su mizi? Ovaj, ali stvarno to mi je malo čudno, a i mi imamo taj manir nekad da se obratimo nekoj velikoj sili, a realno govoreći, volimo mi tako da se nadgornjavamo sa Hrvatima, ali mi smo nekako, boranija smo mi ipak u toj međunarodnoj politici. Još kad se setim, kada je Željko Mitrović pisao otvoreno pismo Đorđu Sorošu, kao da će dođe do njega i obraćao mu se sa dragi Đole. Bratski, prijateljski. Bratski i prijateljski. Draga Kolinda. Nemo šta to Kurir još piše. Beograđani taoci državnog tajkuna. Ko je taj čoveč? Uzeo pare, a ne plaća radnike. Branko Miljković, ali nije pesnik Branko Miljković. Građevinci obustavili radove u centru prestonice. Radnici građevinske firme Ratko Mitrović napustili gradilište na Slaviji. I u Rooseveltovoj jer im gazda duguje plate, što će uticati na tempo završetka radova. Ne znam kojom trasom ti dolaziš na posao, ali boga mi, ja se dovijam i ozbiljno se razmišljam da krene malo pešaka, sigurno da će ne, pa i meni je, pravo ti kažem, nezgodno, gde god krene, pa kuda god se krene, velike su gužve, grad je blokiran. Ali ajde su radovi, nego gradilište, ali bez radova. To i ne može da se predvidi koliko će da vam traje putovanje iz tačke A u tačku B, jer ono što je važilo u ponedeljak ne mora da znači da će da važi utorak. Moguće da se tempiraju baš ono pred izbora da bude gotovo. Moguće, sve pa moguće. Malo pauziraju. Kaže, minimalac od januara će da bude 25.168 dinara. Najniže zarade već je za 10%. Hajde da kažemo da je to recimo jedna dobra stvar, ali to nije razlog da mi budemo zadovoljni s tim što će minimalac da bude ovoliko. Jer to ne znači da je to najniža plata koju će da primaju građani Srbije. I da, i dalje će da primaju i niže od toga. Nažalost, ima onih koji primaju i znatno niže i to većina njih koji prima niže od toga. Imamo još nekoga na liniji od nas, od naših gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Ratko, ime ti je Slatko. Hvala. Pa molim, dugo sam te čekao, mislim ja sam prešao na ti, nema nikakvog problema. Nema problema, mlad sam ja, nisam ja za vikanje, vi. Ma da, ja sam za tikanje. Odvikanje mi je već do ovde. Na grebusiju sam ono kovim persiram. Pa pričamo, kako sam čuo poslije par minuta, o minimalcu, tako? O čemu, čega god se dohvatimo ovde iz novina, mi to uzmemo pa komentarišemo, pa možemo o minimalcu. Pa i treba, brate, da nije tako. Pitao bi tog vašeg kolegu, mislim, 20 godina je prošlo od ubistva Beše Arkana, tako? Pa, 2000-te, ali? Da, znači, 17 godina. Ako se ne varam, tako nešto. Jest, 17 godina. 17, kako leti vreme. Posle toga, toliko perioda, od čega se toliko, mislim, posle toliko perioda se angažao Kurir da, ajde kažem, bili mogući raniji perioda da se to da se baci u ETA, da se baci u novine, da se baci u ono, nego da se prođe toliko skoro 20 godina pa da se piše o njemu. Da li bog neotkrivenih tajni ili zato što su ti likovi koji su sticam okolnosti to uradili? Evo, mogao bih ja da vam kažem to, gospodine. Aj, reći, Ratko. Evo vidite o čemu se radi. Ajde, čemu. Ovaj čovek, Dragan Nikolić Gagi, on se nije oglašavao tim povodom. Osuđen je na 30 godina i on je sada rešio da progovori. On ranije nije hteo da govori o tome. Sada govori o detaljima koji su do ovog momenta bili potpuno nepoznati javnosti. Ko je odlučio da dođe do toga, kako su odlučili, ko je učestvovao, kako se sve to desilo. Kako on ima korist, što je sad progovorio posle 30, to je posle 20 godina skoro. Kako ima to korist, zašto nije ranije progovorio? Pa, zašto nije ranije, možda se plašio sada kada je legla situacija, sada je rešio da otvori dušu, možda i hoće da skine neki teret sa sebe, znate, teško je to držati u sebi. Aha, pa dobro, jeste to, ali mislim, mogu je to i ranije, pre 10 godina. Pomogao je, ali to ne zavisi od nas. Pa dobro, to jeste. Neki su pokušavali, da se nadovežem ja, neki su pokušavali da dođu konkretno do njega i uopšte do bilo kojih aktera tog ubistva, ali nisu uspevali. Eto, imamo tu čast. Naša koleginica Jelena Spasić zaista izvukla ekskluzivu.
ne samo u današnjem broju, nego u prethodnih nekoliko brojeva. Izvinjam što vas prekidam. Napomenuli ste da u tom času da je umješana i ona poznata, da ne kažem, kreatura, pevačica. Pa je ona već odavno umješana, to ne treba da se zna. I ne treba da se piše koja se umješana u sve takve zločine. Umješan je čak i ovaj kako zove, Mitrović, pa umješan je i ovaj kako zove, i Ceca, pored svega. Ma, svi su to umješani koji su imali alibi da se druže sa tih kriminalcima. Sve kod toga tiče. Mislim, i sad će, na primjer, kad taj čovjek, Dragan Gagić, kako god da se zove, kad otvori to dušu, kad sve to ispovedi u vašu časopisu Kurir, šta on time dobije? Dobije neki honor ili šta? Naravno, od nas ne dobija ništa, a sebi vjerovatno on ima neku satisfakciju od toga. A će da bude oslobođen? Molim? Će da bude ako otvori dušu? Naravno da neće. Mi nismo sud. Daleko toga. E, može i na predlog, Ratko. Recite. Da ko je gosta da dovedete? Recite. Evo, uzmite olovku pa pišite. Olovku nemam, ali ovo sve ostaje snimljeno, tako da možemo da, da se podsjetimo. Pa da bi Gaša da zove. Recite. Pa mogli bi urednik ili ti vlasnik Nina, nekako god, Mišu Burkića da nazovete, da pozovete. A, ni on urednik Nina? A, Vreme, pardon. A, Vreme. Dobro, Miša Brkić nije ni u Vremenu, koliko ja znam, posljednji posao gde ja znam bio u Novom magazinu. Ali moj kolega Miša Brkić je meni, drag kolega, mogu da ga pozovem, radili smo zajedno. Zašto ne? Pa što sam ga slušao pre neki dan na jedan kako lepo isplatiše u našu krizu, sve ostalo, pa mogli bi da kaže o BDP-u se otvoreno. Može, eto, predlog prihvaćen. Ja bih bio rado i ugrađen. I određen. Ili ti nije bio on gost? Nije, nije. Nije, nikada, mislim, prvi put je bio... Nije, ali može, eto, ja mogu da vam obećam, znači, to su kolege koje stvarno dobro razumeju ekonomske tokove, i on i kolega Mijat Lakićević, i sada ste mi baš dali ovaj ideju da ih pozovem, dakle, ne zajedno, nego ovako da ih uključim u ovo druženje. Recite, možda još neki predlog imate? Pa imamo još predlog, na primjer, na primjer, mogli biste bivšeg voditelja na SDB što je radio, on je što je dobio otkaz, zaboravili smo ime, ne mogu se setim, ali... A on je na Pinku, jeli, gospodine? Ne, on je odavno dobio otkaz za Kojovići, onoj šefici što je bacao ploče, što je bio... ne znam. Trenutno ne mogu se... Dobro, hvala vam što ste se javili. Dobro, dakle, eto, dobijem i neke predloge ovako, stvarno se ne bih setio, a radio sa ljudima, znaš, super. Ali evo, dakle, došli smo tu, minimalac, Beograđani, taoci državnog tajkuna, znači, sve će ovo duže da traje, ova blokada grada, zato što čovjek ne isplaćuje radnicima pare. A, evo, pazi, mi smo ovdje izvukli fino jednu tabelicu i kaže profit MBA Miljković, kaže u milionima dinara. 2013. 232 miliona dinara, 2014. 144 miliona dinara, 2015. 317 miliona dinara i 2016. 165 miliona dinara. Dakle, to nije preduzeće za koje bi mogli da kažemo da teško posluje, da je u blokadi, da je ne znam šta, već preduzeće koje je u plusu, koje ima profit, ali iz nekog razloga ne da pare radnicima. Ne, očito se tu nešto krije, očito da tu ima neka... Evo, ministarka Zorana Mihajlović je obećala kontrolu i postavlja pitanje šta radi inspekcija rada. Ajmo stvarno inspekcija rada i da vidimo. Jurite te poslodavce koji ne plaćaju bre ljude. Ljudi moraju da žive od nečega. I evo popis toga šta sve radi to preduzeće za državu. I zašto su ga urednici Kurira nazvali državnim tajkunom. Kaže šta sve radi MBA Miljković za državu. Kaže Brankov most. Slavija, Bulevar Oslobođenja, Ruzveltova ulica, tunel Straževica, most kod tunela Straževica, petlja Hipodrom, most na Adi, rekonstrukcija ulice Vojvode Stepe, petlja Batajnica, petlja Novi Beograd, Pančevački most, autokomanda, rehabilitacija autoputa kroz Beograd, aerodrom Nikola Tesla, rekonstrukcija pruge, rekonstrukcija železničke stanice Rakovica, rekonstrukcija Tašmajdana. A zanimljivo je da većina toga što je sad pročito, trenutno se radi na tim lokacijama,
I ovaj, postavlja se pitanje, morali baš odjednom sve te destinacije da se rade? Lepo što ćemo imati izbora, nove ulice, čoveče. Lepe ulice. Zbog pa izbora. Jasno, zbog izbora, ali ajde. Sada... Pa setite se malo tamo i Mirjeva. E, sad ću da vam kažem nešto. Opet ćete da kažete, evo ga, ovaj žuti. Ali ja mislim, evo, koliko se ja sećam tamo, Đilas je napravio onaj Mirjevski bulevar, onaj kraj Mirjevskog, odnosno yes. Nije on, nego u vreme njegovog mandata to završeno. I ajte, napravite i vi, pa i vas ovako da pominjem. Ajde, nešto tamo. Imamo igralište ispred one crvene zgrade, tamo da ga sredite. Ne znam šta vas to košta. Zamisli, kad su bili ovi neki izbori, da li ovi predsjednički ili ne znam šta, došli sa onim, one mreže, ono, kao gradili igralište celo. I mi mislimo, sad će to čoveč, sad će da srede igralište. Igralište bre od 70. godina, ono bre rupe... Kad oni ispod, i doneli onaj WC kao da će da rade 3 mjeseca. Kad oni došli jedan dan, iskopali onu kocku ovako, čak nisu ni celo košarkaško igralište, nego jednu tako kockicu otprilike ispod koša i to su fino stvarno asfaltirali. Fino su to asfaltirali, ali to je eto otprilike jedno malo košarkaško igralište, a ovamo ništa nisu dirali. Samo jedan dan... Mi očekujemo sad će da nastave, što će vam WC, šta će vam te trake, šta će vam to, kad oni posle 2 dana, opa, nema ničega onoga. Kolica betona i to je to. Pa naravno, dobro, bukvalno, dovoljno polje za trojku, bukvalno, za 3 poena, to je to. Bukvalno, 2-3 kolice, ono, kolica onih betona ili asfalta, to su poravnali i ćao. A ljudi se zaleteli da glasaju, kao cap, mislili sve će da asfaltiraju. Naša posla, sticamo... Sad nema, ne glasamo dok ne vidimo rezultat. Celo fino igralište da sredite, pa ćemo da glasamo. Femiću, nedavno sam bio na Tajvanu, u stvari nedavno sam se vratio sa Tajvana. Bile su univerzitetske igre s kojima smo doneli 4 zlata, se pohvalimo i u tom segmentu. Nego hoću ti kažem, Tajvan, ja nigde rupu na putu... Ili Formoza, jeli? Konkretno što se tiče igrališta, svaka škola, osnovna škola ima ne igralište, nego bukvalno teren sa atletskom stazom, sa veštačkom podlogom. Ako ti se ne sviđa ovdje, ti lepo idi u Tajvan, tamo, pa tamo živi i tamo prosipaj mudrosti. Ali evo, šta je meni interesantno, kaže u dnevnom listu danas, Aca Lukas kaže, žrtva sam Saše Mirkovića. A Saša Mirković u Kuriru kaže ovdje, nevin sam, Ničić mi sve pakuje. Znači, prebacuje se loptica sa jednog, drugog, nisam ja, Goran mi spakovao, Goran kaže nisam ja, Raša mi spakovao, Raša kaže nisam ja, nego onaj kamerman tamo Femićev muši i to tako, da. A znate ko je, i ko na kraju na grabusi, onaj posljednji u tom lancu koji kad se okrene nema nikoga iza sebe, jeli? Svi će oni biti kad tad ponovo. E, ja više ovo ne mogu da čitam, ove zločine i ovo, znači opet jedno ubistvo. To je surova realnost, Femiću, to je nažalost, eto, svakodnevnica postala bukvalno... Porodične tragedije, ubistva dece, nema snage ovo da pročitam, stvarno. Suđenje jedno u pitanju, evo i sa ovim lekarom, ovo je više stvarno toliko uzelo maha da ovo nije normalno. Na neki način ovaj lekar i ovaj... Banda Srba pravila marihuanu u Češkoj. Pravite marihuanu malo ovdje. Dobro, ja mislim da polako dolazimo do kraja ove emisije. Nego Femiću, tvoje nekretnine u Miami su stradale. U Miami, moje nekretnine su stradale zato što ih nisam dobro obezbedio, ali sam ih osigurao. To je dobro. Dobro, nismo stigli do Starsa, ali stvarno i na... Stars je uvijek na visokom nivou, pa tako i danas. Ali danas imate Breni, Oluja razorila dvorište. Ne u Majamiju, nego na Bežanijskoj kosi. Halid Bešlić plaši se da će završiti u kolicima. Poznati pevač sa prostora bivše Jugoslavije. Zadruga je sada osvojila. Aktuelna, ne moram, imate televiziju, pa gledajte. Tebi hvala na ovom gostovanju i hvala ti što smo malo razbili ovu preozbiljnu temu pre tvog dolaska. Malo smo listali novine, malo smo se šalili. Nadam se da nam nećete zameriti. Da pohvalim kafu, odlična kafa. Hvala Gorane, idemo da pogledamo vesti i vidimo se koliko sutra.